Aleksandra Prijović vraća se na estradu posle kraće medijske pauze. Ona je snimila spot za pesmu koja će uskoro ugledati svetlost dana. Dala sam još od prvog dana, ne puštaj lopova na vrata. Nakon rođenja sina pre samo dva meseca, Aleksandra Prijović je počela snimanje novog spota za singl koji se zove Neponovljivo. Novi spot biće pravo osveženje, jer je Prijovićeva danima uvežbavala koreografiju. Naučila sam ovo što je trebalo. Ja generalno nikada nisam išla na ni na kakve časove plesa, niti sam nešto, niti ovako nešto privatno mnogo volim da plešem, ali eto, za spot sam htela da uradim nešto drugačije i potrudila sam se i naučila sam eto tih nekoliko koraka. Aleksandra je na sebi imala top, usku suknju, polu sako, čarape sa cirkonima koji su apsolutni modni trend. Ma, ovo je za spot. Ovaj spot mora da bude ovako malo drugačije i mislim do sada se baš ovako nisam pojavila. Ono što je takođe privuklo pažnju je i promena Aleksandrine boje kose. Ja sam se ofarbala svetlije, koren mi je tamniji, ali dobro, sad se ne vidi toliko, ali otišla sam malo svetlije. Pa eto da promenim nešto, pošto sam ceo život nekako, nisam crna, ali tamnija dosta, tako da eto nešto promenim, ako kad se pogledam gledam ne mogu se naviknuti nikako. Tvoja je postelja, ko mesto zločina. Pevačica je pokazala da nema ni traga višku kilograma. Trudila sam se, pazila sam na ishranu, jela sam ono što ne volim da jedem, inače ne bi pojela i picu i hamburger i sve ostalo, nego neku salatu i parče mesa, ali eto šta da se radi. Zaliniju sve. Zbog nekih zluradih komentara na društvenim mrežama stala je u odbranu svih žena koje su se u trudnoći ugojile. I to je najmanji problem. Najbitnije je da sve bude u redu i ja stvarno tokom trudnoće nisam razmišljala nikoliko ću kila da dobijem. Jeste, dobila sam mnogo i to uopšte ne treba da predstavljam nikome bilo kakav problem. Ponosna sam bila i kada sam se porodila i što sam bila onako i deblja i to meni se desilo najlepša stvar na svetu. Tako da mene je pogodilo u toj priči samo što su se neki, što su me neki, eto da kažem, nisu me povredili, ali mislim da ne bi trebalo da se vređa žena koja se tek porodila i koja ima par kilograma viška, pa i da je ne znam koliko kilograma u pitanju. Eto, ja sam mlada i nekako to iskreno sam uspela da rešim, ali postoji žene, verovatno, kojima treba više vremena. Ko si ti da život tvoriš mi savršeno? Sve vreme misli su joj bile na drugoj strani, ali je mali Aleksandar za to vreme bio u sigurnim rukama. Kada sam mamom, nemam šta da brinem, naravno, samo mi mnogo nedostaje i bude mi teško čim se odvojim od njega, ali eto, moram da snimim spot. Jedva čekam stvarno da izađe pesma i kada se ovo završi, naravno, idem kući i gde god odem, ja brzo idem kući. Čitava porodica Živojinović sa radošću govori o nasledniku, a Brena nam je nedavno ispričala i šta se sada sve kupuje. Zbog njega se i pravi sve ovo. Ona je isto stalno tu, mislim da je danas vratila baš, da ga vidi kad sam ja otišla od kuće, da se spremam, pa tu su stalno. Kad god mogu da dođu, kad slobodno, oni naravno pozovu, pitaju da li smo u kući, da li spavamo, ali mi smo naravno najsrećniji kada nam dođu i kada smo svi zajedno na okupu. Jer znamo koliko su oni srećni sada kada vide njega i uvek su nekako osmisli na njihovom licu. Najljepša mama na svetu! Moja mama! Da li su ga već oblačili u te silne poklone koje pristižu sa svih strana? Oblačili smo mi košulje, one i farmerke, i mnogo je sladak, kao šećer je. Ali čekam, sada ima dosta stvari koje nije obukao, mislim da ima tri puna kofera, poklone koje je dobio, ja više ne znam gde ću da stavim, ali sada kada poraste, moći ću tek da mu obučem sve te stvari koje je dobio. Pesma Neponovljivo je bržeg ritma i nema sumnje da će Aleksandra uskoro izbaciti novi letnji hit. A 11. jula na sajmu u okviru festivala Ulaz, publika će moći da je čuje uživo sa novim bendom. Ni varala, samo te se bavile.